Spomenuo sam da ćemo sada da pričamo o tom čuvenom letu 2010. ali ajde da pokušamo malo da razjasnimo. Digla se tada velika bura oko tog posljednjeg kola, navodno što je Teleoptik, da li nije htio se skloni Kolubar ili šta već, šta je bilo u pitanju, a pretpostavljam da su oni momci talentovani, Partizanovi, samo odigrali ono što je i normalno da igra, da pobedi, je tako? Šta se u stvari desilo to zadnje kolo? Pa šta se desilo, ta utakmica u Novom Sadu protiv Proletera za nas je bila mnogo teška i važna. Tu nam je samo pobjeda značila da ostaje... Predzadnje kolo, značila da ostajemo u igri. Bila teška utakmica, pobedili smo, mislim, sa 1-0. Mislim, 1, ali možda i 2. Istog trenutka sam shvatio da nam ni pobjeda u zadnjem kolu ništa ne znači ako Kolubara pobedi. Ja sam ukrenio Đurića, predsjednika Partizana, s kojim sam bio u korektnim relacijama, i jer sam ja od Partizana imao simpatije zbog toga što sam u nekoj prethodnoj fazi pobedio Zvezde. Tako, a inače sam Partizanovac, ali to nema veze. Sloboda je na prvom mjestu i svi ti klubovi, pa uključujući Partizan, su u drugom poziciji. Ja sam ga zamolio da odigraju pošteno, sportski, da jednostavno ne prepuste bodove Kolubari. On mi je to obećao. I stvarno, svaka čast Draganu, on je jako si raspustio neke igrače Teleoptika, on ih je pozvao sve da igraju. Obaveze koje imao prema Teleoptiku finansijski izmirio. Ja, ni to mi nije bilo dovoljno, otišao sam, razgovarao i premiro. Znači, pošteno ima, da, legitim. Rekao sam, premiro, i oni su odigrali stvarno pošteno, korektno, i zahvaljujući tom korektnom odnosu Partizana, nama je pobjeda protiv Sloge od 4-1 značila upadak u Superligu. Čak sam neke ljude iz prijatelje i Sloge iz Kraljeva, oni su me molili da ih pustimo zadnje kolo, jer bi to njima značilo opstanak. Mislim da je tako bilo. Ja sam rekao, šta vam je, ljudi, pa mi idemo na pobjedu, mi, nama je u rukama Superliga. Oni su me gledali čudno, nisu mogli da veruju da je moguće da Kolubara ne pobjedi zadnje kolo, što je bila realna pretpostavka. Bilo onako kako smo želeli. To što si malo pre rekao, čuo si da smo se radovali, normalno mi smo sve pratili, ja sam ovog velikog druga prijatelja i člana upravnog odbora i sponzora Gorana Jevramovića poslao da me direktno izveštava, i znači izveštaj sa lica mesta je bio pravi, mi smo superligaši, počeli smo da se radujemo, i tada tada... To je jun 2010. Da, tada smo napravili reprizu proslave na Beloj zemlji gore u hotelu, Zlatiborska noć. To je bilo interesantno. Došli su tada neki, mislim da je Marti ženio sina ili već koga u hotelu Zlatibor, i ti neki prijatelji, Mića, Vaso, Dole, mnogi su bili na toj svadbi, su došli gore, smo pravili reprizu sa one polufinalne đurđevdanske proslave također gore. Sad, jedna interesantna priča bila. Javlja se, čestitaju oni svi, radost, muzika i tako dalje. Dolazi Mića, čestita nama i kaže u ime firme, već koga, sponzoriše i nagrađuje nas sa 10.000 evra. Sedi pored mene Vaso i kaže, šta kaže? Ja mu prenesem, sa radostom 10.000 evra, nije malo. On kaže, kaže, osramoti porodicu. Šta osramoti? Usta Vaso kaže, pošto je ovaj moj brat Mića osramotio porodicu, a ja da bi ispravio to, u ime porodice, naš firm i to, mi ovaj uspjeh nagrađujemo sa 100.000 evra. Ja ne mogu da verujem.
onda se javlja Goran Jevromović, kaže da ja imam brata Miću, odnosno Vasa, i ja bi dao velike pare ovako i moja skromna firma, ja dajemo 10.000 eura. Tako mi to donatorsko ispalo veče, dobili smo podršku od 120.000 eura za ulazak u Superligu. I vi se budite sutradan, šta ćete, gde ćete, kako sad? Šta je, kako je tekao proces dolaska do one sednice na skupštine kluba na kojoj je bio i Antić i... Pa, znači, realno, Superliga je veliki izazov. I to ne može svako da nosi. Ni svaka sredina. Užice je retko sportska, pogotovo fudbalska sredina. Znači, 60 godina pratim i sigurno sam. Možda u zadnje vreme, možda se malo izgubilo taj patriotizam, ta užičanstvo i tako dalje. Znači, ja kao klinje od 7-8 godina pa do zrelih godina onu trebinu, onu drvenu, onu ložu drvenu i tako dalje. Ja znam kad je ona loža bila prestižna. Prvi ljudi grada su onda sedeli. Podrška Slobodi nije bila sporna. Jeste to bilo drugačiji sistem, društvena svojina, ali tamo predsjednik opštine, prvi ljudi grada su sedeli, podržavali. Podrazumevalo se Raketa da da prevoz, sloga, gostijske usluge, firme, donaci i tako da. Ja znam, bio sam mlad ekonomista, onaj tamo pomoćni direktora Vojo Bojović kad dođe, onda kad su završni računi se usvajali i onda po završnom računu izdvojiš za donaci, za sve troškove toplog obroka, stanovi i tako dalje po završnom računu. Vojo Bojović kad dođe na te zborove i kaže, nema tu komentara. Koliko treba Slobodi, izdvajalo se i tako dalje. Kažu da je čuven bio po tome da je volio da naglasi, jer se ta fabrika zvala Valjavnica bakra i aluminijuma, Slobodan Perezić Krcun. Da je volio da naglasi da je Krcun igrao za Slobodu. To naravno nije bilo tačno, ali sam našao neverovatnu sliku iz 41. godine na terenu u Krčagovu. Nije to bila Sloboda, ali je bio neki fudbalski meč, trening utakmica na kojoj je bio Krcun. Eto, zanimljivo. Pa mogu, ali nije on to morao ni da naglašava njegov status, pozicija i tako dalje. To je se podrazumeo. Sve pitanje koliko sredstava šta smo... Kako je kompleksna priča Superliga, kako obezbediti sredstva i da. Šta sad raditi? Kako znači imamo, Sevojno ne može da igra Superligu. Sevojnu ovamo imamo stadion koji isto tako ne može da ispuni superligaške uslove. Ima i dalje ta tenzičnost Sevojno-Sloboda. Kako sve to pomiriti? Gradonačelnik Jovan Marković u to vreme je bio za opciju onu, pretpostavljam, do koje ste došli i zajednički, je li tako? Da, ja... Znači, ta kriza 2008. 10. te dve godine, neki koncept Zoranov i celog sistema je prilično se narušio. Znači, ne Valjonca, nego Ispojin grupa ulazi u probleme. Znači, on je se previše preinvestirao, on je kupio barže, on je austrijsku firmu, 100 miliona, uključuje tu fondove i tako dalje. Znači, vi sad od jedne uzlazne linije privrednih aktivnosti i podrške banaka dolazite u jednu recesiju. Znači, Zoran je garantovao tim fondovima u toj investiciji neki profit. Znači, realizacija preko tih barži, gde je bilo 160 barži, 180 kapitana, svaki 5.000 evra platu, 13. 14. To fiksni troškovi su ogromni. I odjednom realizacija, znači, se polovi i ne da nema profita, nego mora da se iz tekućeg života ulaže, da se održi sistem i tako. To se narušava. Jedina možda svetla tačka u tom sistemu bila Valjonica Bakra, koja bez imalo marketinga i ne znam nekih
nerealnih konstatacija, po meni održava sistem. I Zoran je ne da je imao profit, nego je ulaže u održavanje tog sistema po 1-2 miliona evra mesečno. Ja jednostavno, on to meni nije ni rekao. Ja osjećam da to nije dobro, da nije lako. I sad, odjednom, dolazite, realno, to se Boniče neće da prihvati, ja sam to njima rekao. Vi ste doživjeli vrh, dalje sledi urušavanje. Znači, ja sam bio napravio skupštinu u Sevojnu koja teško da možda izglasa jednu takvu odluku fuzije. Znači, to je bilo Tantalova muka. Tvrda linija ta. Mnogo tvrda. Ja sam ih molio i rekao, ljudi, urušit ćemo se. Ajmo da pravim nešto održivo i tako dalje. Pri čemu sam ja i predložio da se ugasi klub, ali da mlađe selekcije Slobode i tamo igraju i tako dalje. Teška je to priča posle Superlige i tako dalje, ali je bila realna priča. Ne možete vi Superligu da gradite sa 200, 300, eventualno do 500 gledalaca. Realno je ta slika bila. I sad ja gledam ispred sebe. Da bi se igrale utakmice tu, mora da se uloži 1 milion evra. Da bi funkcionisao klub, fabrika mora da da 500.000. U startu 1,5 miliona. Teška je to priča, a ono što sam objasnio, kriza dolazi, očekivanja koja su bila, kakav fudbal treba održati fabrike i sistem i tako dalje. I onda sam ja, lično sam ja predložio Drakuliću da ja mislim da je časno iz ovoga izaći, došli smo do vrha, dalje nema, samo ćemo se urušiti. Jedino je časna priča da napravimo fuziju sa Slobodom, regionalna priča, gdje ćemo mi da damo fabrika 30%, što je više nego korektno, grad 30%, a ostali sponzori 40%. Otišli smo kod Jovana Markovića, gradonačelnika, on je to prihvatio, normalno tu ima i politike i interesa, da upravo ovo što non stop potenciraš Užice u podređenom položaju, odjednom dobija preko noći puno toga. Normalno treba i podrška, ali ta podrška je bila mnogo sitna. Ja mislim da će sad u ovoj drugoj ligi biti ono što je samo jedne godine podrška bila u Superligi. Znači, po meni, ja sam to govorio i van, i danas mogu da kažem, kako ja to vidim. Za cele politike i priča mora da bude gradonačelnik Užica. Mi smo tada imali odličnu saradnju sa Jovom Markovićem, on je to razumeo i njemu je taj koncept odgovarao. Znači, ovdje grad, gradonačelnik mora da stane iza koncepta i da okupi. A pogotovo ljudi, ja da se bavim politikom, ja da sam gradonačelnik, da sam predsjednik vodeće stranke SNS-a i tako dalje, ja ne bi se dao da budem u podređenom položaju u gradu. Morao bi biti u predsjedništvu, u izvršnom odboru, morao bi biti i važan faktor u policiji. Ja ili bilo ko da se bavi sada. Inače, Užice, ja pomalo nezasluženo i u podređenom položaju. Mi privredno, ukupno, smo po meni u ozbiljnom faktoru u ovoj zemlji. Politički nismo faktor. Ja, znači, vidim gradonačelnik sa vrhom države dogovori koncept. Ja sam to ranije govorio. Po meni je idealno, ali Lučani, Pripartizan ozbiljno radi, ozbiljno funkcioniše. Državna firma, ala Pripartizan, ali kažem Pripartizan, generalni sponsor fudbalskog kluba. Partizan daje predsjednika kluba ili kaže da nije zainteresovan, podržava nekog drugog. Tu se okuplja 20-30 ozbiljnih ljudi. I to mora bude ozbiljan koncept. Vi ste sa takvom idejom i ušli i donosi se odluka tada. Mnogi vole u gradu da komentarišu da li je to bila dobra stvar ili loša stvar. Pogotovo iz pozicije Slobode. Ja kao ortodoksni slobodaš i dalje tvrdim da je to bila istorijska odluka jer nam je donela 4 neverovatne godine, superligaške godine, donela nam je novi stadion i donela nam je
ipak neke rezultate koje će pamtiti makar naša generacija, jer onako sumnjam da ćemo biti opet u prilici da doživimo nešto slično. Ali recite mi, tada je moralo u mjesec dana da se donese odluka za stadion zbog onog kredita državnog i vrlo brzo se tu pravi neki dogovor, ulazi se u projektovanje stadiona i Sloboda, tada već Sloboda Point Sevojna, i pitaću vas posle oko toga nešto, igra narednu sezonu u Lučanima. Kako je izgledalo to oko stadiona? Generalno, volim to da kažem, nas je stadion koštao, kompletna rekonstrukcija 2 miliona eura, danas vidimo da stadioni koštaju po 10 puta više. Ja mislim da nije ni 2 miliona, ne znam krajnje cifre na kraju. Pa kako je bilo? Podrazumevalo je se da mora da se izvrši rekonstrukcija stadiona u Užicu. Ja sam Jovu predložio i rekao, ovako da kažem, u razmišljenju bez projekata, bez u startu inicijalno, jer je vreme curelo, mislim. Nama je bio interes da igramo u Užicu što pre. Bili bi najsrećniji da smo mogli odmah prve godine, a ne da gostujemo u Lučani. Ja sam mu rekao, imajući u vidu budžet i to, neobezbeđena sredstva, to je već polovina godine i tako dalje, da mislim da to najmanje treba za to 1 milion evra, da dvojica ljudi, Užičana, ljudi s kojima možemo dogovoriti i pričamo, Vaso Mićić i Mića Mićić, Jedinstvo putevi su idealna varijanta da isfinansiraju to, a da im vratimo ta sredstva u narednih 2 godine bez kamate. On je to podržao, mi smo razgovarali, oni su prihvatili. Mi smo, umeđu vremenu, to je inicijalna ideja bila, međutim, kad se otišlo tamo i pogledalo malo stručno građevinci i tako dalje, shvatili smo da moraju da se ruši zapadna tribina, nema tu rekonstrukcije i tako dalje. Onda je došlo do nekih procena da to košta najmanje 140 miliona. I tu je projektant Nikolić bio čovjek koji sarađuje usko sa Jedinstvom i tako dalje, koji ima to bio njegovoj firmi prvi. Da, projekat stadiona. Poslije on radio i u Milanovcu i još i u Bačkoj Topoli. Tako je, radio u nekim mjestima. Veliko iskustvo za njih. I on je na osnovu tog idejnog rešenja došao do cifre 140 miliona. Mi smo imali, da kažem, tu jedan sastanak političkih tih struktura u gradu, gdje je bila sazvane sve političke stranke da podrži. Bila je euforija. Euforija, i to je trebalo iskoristiti. I ja se sjećam pred tu skupštinu grada, na tom sastanku ja sam pitao Nikolića, čekaj, nama čvrsta varijanta da je 140, idemo na skupštinu, jer smo umeđu vremenu rekli idemo javno, transparentno, skupština da donese odluku i tako dalje. I sjećam se ja da sam bio izvestilac na toj sednici i ono sa radošću sam mogao koliko je to bilo fore i tako dalje, dobra atmosfera. Ja mislim prvi put u višepartijskom sistemu do tog trenutka da je jednoglasno usvojena jedna investiciona ozbiljna odluka. Ideja je bila 80 miliona kredit, a 60 miliona preraspodjela budžeta. I to je bila dobra priča. Međutim, trebalo iz te priče posle dođe ponuda zvanična i tako dalje. Jedinstvo, odnosno putevi, oni su bili tamo na nekoj listi države kao posebni firma koja imala status, tako da nije moglo da moralo da ide na ponude. Ja sam očekivao da, imajući u vidu da mi je Nikolić uveravao, bi bili neozbiljni da dođemo na skupštinu s jednom cifrem, a posle mjesec dana drugo. Ja u tome nisam želeo da učestvujem.
On je mene uveravao da je cena ok, jer je on na osnovu idejnog rešenja uvećao te cene 30% i da ne bi tu mogu biti mala odstupanja. Međutim, kad smo došli na otvaranje ponude, jedna jedina ponuda je bilo konzorcijuma sa Jedinstvom, to je bilo, mislim, negde 240 miliona i to ne sa svim pozicijama i tako dalje. Ja sam tadašnjeg direktora pitao kako bre ovo neočekivano visoko, skupo. Tu smo raspravljali, on rekao da može da smanji cenu 10% za avansnu uplatu i tako. Razišli smo, on rekao možeš ti da prodaješ bakar ispod cene, ti ne kajem pusti me bre, kao bakar ja radim 80% po svetskoj ceni, imam samo neku preradu, da ti imaš pored sebe još dve ponude paralelno, ja te ništa ne bi pitao ovako. I rekao sam i ovu da ja neću potpisati kao predsjednik te tenderske komisije tu ponudu po cenu da nikad ne vidim stadion i mi smo zadovoljili da poništimo. I poništili smo, zato što se nisam slagao sa ponudom, ali smo imali sreću, a taj projekat je već išao u završnu fazu, da je vlada Srbije da u funkciji podrške razvoju građevinske industrije, ona je išla sa jednim programom gdje smo se mi kao grad javili prvi i mislim da smo dobili prvi faktički saglasnost od vlade za podršku finansiranje. To je već bila ozbiljna priča. Znači država 50%, grad 50%, tu su uslovi da bi vi konkurisali za ponudu bili dosta ozbiljni. Jedinstvo putevi je dobilo izvodi te radove, ali ta cena je po meni bila dosta korektnija, normalnija, tržišnija, pri čemu je se tu iskoristilo sad da se uradi kroz dodatne radove i atletska staza i dole namještaj i infrastruktura, sve što je trebalo. I tako smo mi dobili, ja bih rekao, stadion za to vreme, pogotovo kad gledam ove današnje uslove i cene, više nego korektno. Ja se sećam, tada na tom sastanku nisu oni baš bili svi za to. Uvek je u politici bilo i tako i tako. Ja sam pitao neke, vidim, između ostalo sam polemisao sa Mitrovićem, današnjim predsjednikom Skupštine, da li on za to. Smo imali i politički onako tada dosta korektne odnose. On mi je rekao, ja sam Suki, ali pitanje prioriteta. Ja kažem, a šta je za tebi prioritet? Kaže, dečiji vrtić. Ja kažem, pusti dečiji vrtić, bre, da Bog, imamo dece i to. Brane moj prijatelj, ali on ne voli fudbal, znaš. A ne, znam, ne, nije on bio protiv, nego vidim ja, on ima rezervu. A ne zanima to njega. Ja kažem, kamo sreće, pa ovaj grad treba svake godine da pravi vrtić. Ja stvarno, veruj mi, nemam nikakve neke političke, ali kao Užičan, imam pravo i da ocenjujem i da kritikujem, da predlažem i da podržavam. Za mene je ružno bilo da tamo neka kineskinja, od nje zavisi da će ovom gradu se završiti. Znam ja da su donacije dobro došle, pa i kineske, i tuđe, i pogotovo republičke. Ali ako ovaj grad nije u stanju da svake godine napravi vrtić, i ova privreda, ako treba dece, mislim, ako imamo djece kao što imamo, mi treba onda da se zapitamo ko smo mi i šta smo. Recite mi jednu stvar, odakle ideja za naziv Sloboda Pointsevo? Nas, slobodaše, to mnogo plašilo. Mi smo, možda ćete se sjećati, možda čak i pravili neku malu i opstrukciju vezano za onaj neki improvizovani grb koji smo nosili prvu godinu. Doći ćemo do vašeg obraćanja na Pori i posle skupštine koja je sledila i tako dalje. Imali smo zebnju, da li je to u stvari ta sloboda za koju mi gledamo i navijamo sve vreme. S jedne strane govore nam da, to je sloboda, to je ta sloboda. S druge strane, ja se sećam baš na toj pomenutoj skupštine koja je bio i Drakulić i vi i Antić i gradonačelnik Marković i tako dalje, stajalo je, na primjer, prva sednica
fudbalskog kluba Sloboda Pojincevo. Ja sam sećam se, tad sam pitao kako može biti prva ovo, ako je Slobodna, ovo je 101. 1001. I možda ta prva godina mi je zovemo nulta sezona, zato što je em nismo igrali u Užicu, em smo imali, ja to tako mislim, neku borbu za identitet, u smislu da se izborimo na neki način, da ne budemo, jer znate, nas je mnogo opterećivalo to sve vojno i čak su nas, mi igramo utakmice, pa nas je strašno nerviralo kad nas Sloboda Point Sevojno igra utakmicu, na primjer, protiv Spartaka. Onaj trener Spartaka kaže da nas je Sevojno bilo bolje ili tako dalje. Sve je to nas malo opterećivalo jer smo dugo čekali taj moment, pa smo možda malo bili uplašeni kako će sve to da ispadne. Šta je u stvari istina? Pa istina je ono što sam već na neki način malo dotakao i rekao. Ja sam pravio organe Sevojna, mislim, na skupštinu upravnu odbor za cementiran, koji nikad jednu takvu odluku u fuziji nije mogao da donese. Znači, to je bila... Sa kolonije ekipa. Da, nije samo sa kolonije, nego jednostavno to je tako. Nikad oni to meni nisu ni oprostili, ni prihvatili kao neku realnost. Ja. Mislim, lako i njima da filozofiraju, da pričaju, ali treba obezbediti 500.000, milijon, treba i tako dalje. Znači, ozbiljan čovjek to sve ima u vidu i ja ne zameram ni slobodašima, ni Sevojničanima. Zato što oni puno toga i ne znaju ni kako funkcioniše, koje je to breme, odgovornost, težina. Ali, meni je najvažnije bilo da dođe do fuzije. Imate sredinu, malu, euforičnu, koja ulazi u Superligu i sve im uzimate. Znači, gasite im klub. Nestaju. Nudite im nešto da ostanu u mlađe kategorije i tako dalje. I morao sam da postupim korak po korak, mudro. Da sam rekao Sloboda i pored mog autoriteta Zoranu, jednostavno je da dođe na skupštinu. Neće da glasa. Znači, ime Sevojno u prvoj godini kluba je u stvari vaša mudrost bila da to protekne onako što mirnije i što... Pa da dobijem da dobijem odluku. Da dođem do cilja. To je moja... Ja sam to smislio, ja predložio, ali kao neki kompromis između faktičkog stanja i tog što treba da bude. I ta prva godina, mi smo igrali poprilično dobro, posebno jesenji deo prvenstva. Ipak ta godina će ostati obeležena po polufinalu kupa i to je najdalje dokle Sloboda došla u istoriji. Što se tiče kup takmičenja, Sevojno imalo i finale. Igrali smo polufinale s Vojvodinom. Onako, Vojvodina u tom momentu bila možda najjača u posljednjih 20 godina tako. Batom Buturovićem i onim finalom kupa prekinutim posle na ako se sjećate, na Marakani, kad ih je došlo mnogo iz Novog Sada pa su napustili teren. Ali generalno, jako smo igrali u Lučanima, dosta je to dobra sezona bila. Mi smo završili šesti, znači bili smo, iduće godine ćemo biti bolji i one tamo, ali opet... Nismo imali šanse za Evropu, ali bi je bila dobra sezona. Tako je. Znači, ipak smo igrali sve utakmice na gostujućem terenu. Mislim, Lučan ipak nije naša sredina. Ja mogu da kažem da imao sam korektne odnose, više sportske i ovako prijateljske, sa Radošem Milovanovićem, tadašnjim direktorom fabrike, koji je nažalost preminuo. I koji je pravi sportski čovjek, i ti. I mi smo imali podršku kao pravih komšija i tako dalje. Ja sam ga molio i tražio da mi igramo tada utakmice u Lučanima, da nam da dozvolu. I normalno, borio sam se da ti troškovi budu što manji, da ne plaćamo održavanje, ljude i tako dalje. I moram da kažem da je bio izuzetan čovjek. Mi smo potpuno besplatno igrali,
da nam je bilo jeftinije da igramo tamo nego u svojoj sredini. Znači, jako tamo, to je državno preduzeće, pa nadzorni odbor, tamo ljudi ispred vojske i tako dalje. Oni su prihvatali da nam daju da igramo, ali pod i tamo prilično zahtevnim uslovima koje mi smo trebali tražimo. On je rekao, Subodić je moj prijatelj, komšija, fudbalski čovjek, ja njemu neću naplatiti, odnosno slobodi ni dinar po cenu da me smeni. I tako je bilo. I svaka čast, svaka mu čast. Dolazimo do leta 2011. godine. Znači, završili smo prvu sezonu. Bilo je tu ta ekipa iz prve sezone u Superligi u velikoj meri bila i oslonjena na igrače koji su igrali u Sevojnu u drugoj ligi. Tu mislim i na golmana Nikolića i na Mihajlovića, na Vujovića, na Pavićevića, na Arsenijevića, Pera Jovanovića itd. Naravno, došao je tu Lazić koji je, mislim, bez premca bio najbolji igrač u toj prvoj sezoni. Kratko je bio i Ljubinković, on je igrao nešto tamo krajem jeseni. Ali, opet, kažem, dobra sezona u kojoj smo imali eto i priliku da, ako se sećate, i onaj Klimpl, slovački reprezentativac, da bude. I prosto je meni žao što neki Užičani koji nisu gledali Slobodu u Lučanima nisu imali prilike da vide ipak neke dosta dobre utakmice. Sjećam se i Čukarički, Jagodina, Javor. Sve smo mi to lagano dobijali tamo. Borča. Ali leto 2011. godine i to je verovatno najfudbalskija sezona, najlepša sezona koju ja pamtim. Nazire se završetak stadiona, imamo voljom žreba neverovatnu sreću. Ja se nadam da je to bila sreća, ali nije bilo dogovoreno. Da nam na otvaranje stadiona dolazi Partizan. Imamo odličan uvod u tu utakmicu gdje dolazimo neporaženi iz Jagodine. I ja moram da podsjetim na... Mi smo to pravili veče u Slobodu na Por ili popodne u Slobodu, gdje je bio jedan od ovako meni najlepših događaja, uslovno rečeno spontanih, gdje smo i predstavljali ekipu za tu sezonu. Imali i Antić je čak bio prisutan, imali i utakmice veterana i vatromet i to čuveno obraćanje u kome smo mi tumačili da li ste tad najavili, da li je... da li će ime Slobode sada biti onako kraće nego što je bilo u prethodnoj sezoni. Sjećate se toga? Ne sjećam, slažem se da je to bilo jedno baš lepo sportsko-futbolsko popodne, atmosfera sjajna, podrška, euforija i tako dalje. Ja sam osjetio da je to trenutak. Znači, to Nemanja, što si rekao, vaša odnos, nelagoda, rezerva i tako, ja sam to sve znao i osjećao, mislim, ali sam ja bio između dve vatre, kao čovjek jedne i druge sredine. I ja kažem, meni je smetala taj odnos između Sevojna i Slobode. Znači, vi vjerovatno kao navijači puno toga ne znate i ne osjećate ovo što sam ja rekao. Mi smo iz Sevojna, pre svega zahvaljujući meni, obje ruke pružili Slobodu i podržavali i finansijski i služili kao druga ekipa i sve. Ljudi iz Slobode su to zlopotrebili i mi smo im okrenuli leđa, ne zato što smo mi htjeli, nego što su nas primorali. I rekao sam i onu priču, pored Sevojna, želja da pomogne Slobodi, kad su mi pružili ruku, kad sam rekao uslove, nisi javio. Znači, oni su nas želi da doživljavaju kao neke, ne znam, kurtizane. Znači, za fuziju, kad je bilo u početku, znate kako su slobodaši gledali na fuziju? Da im damo pare, stadion, uslove, sve. I da oni se pitaju da vode kadrovsku politiku.
To je možda bilo stav uprave. Ja ju pričam upravo. Pa dobro, ali rekli ste slobodaš je malo širi pojam. Ne, kad kažem slobodaš, mislim na slobodu. Nama je bilo samo bitno ime, grb i boje. Slažem se. Znači, potpuno je legitimno da vi koji ste pokazali da to umete, da ćete preuzeti rukovođenje kluba sa kompletnom ekipom ljudi koji ste vodili. Recite mi ovo, avgust 2011. Sećam se dobro, dan pre utakmice s Partizanom, pitali su vas za prognozu rezultata, rekli ste 2-1 za Slobodu. I dešava se, stvarno to, eto, ako može da se nacrta nešto lepše, da se pamti ceo život i ne znam, sutra kad se budemo odvajali od ovog sveta, to će meni verovatno biti jedna od najlepših, jer ja sam do tog momenta u Slobodu, ne samo ja, mislim, ja sad malo sebično, ja, dobro, mnogo nas, dobro, bili smo osuđeni na neuspehe. Nekako smo se pomirili s činjenicom da mi nemamo pravo da se radujemo i da uradimo ono što rade neki manji klubovi poput Lučana i Javora, koji pobeđuju te velike. I onda odjednom, preko noći, nov stadion, i mi gdje dobijamo Partizan pred 10.000 gledaca. Kako je vama to izgledalo? Vi se obraćate, dolazi Karadžić, je li tako, opet Antić? Pa, rekao sam jednu veliku istinu. Znači, vjerovatno u ovom svom nekom fudbalskom veku, pogotovo u tom izvršnom odboru, kad sam tu strukturu malo bliže upoznao i video, imalo bi mnogo stvari verovatno koji mogu da se kažu. Nema potrebe po svih godina svega, mnogi nisu ni tu i ostalo. Meni smeta to što Zvezda i Partizan kao dva, da kažem, glavna brenda, jedina prava brenda. Možemo mi da pričamo priču, ali to je tako. Znači, svaka čast i Vojvodini i Radničkom i ne znam kojim svih klubovima, ali Zvezda i Partizan su brend. I od njih sve zavisi šta i kako. Meni je žao što ni Zvezda ni Partizan, žao mi je kao sportskom, fudbalskom, da kažem, čestom čoveku, koji nema puter na glavi u fudbalu, zato sam imao autoritet mnogo svakome da kažem i da budem institucija, iako sam bio ispred malog kluba, a sam imao autoritet veći nego ljudi iz Zvezde i Partizana, to ljudi koji sa mnom radili, sarađivaju i znaju, nemaju pristup fudbalu taj pravi. Zato nam je u Eurozi fudbal godinama. Oni imaju budžete 20, 30, možda i do 50 miliona, a gledaju utakmicu da rešavaju i ne fudbalski. To je istina, to svako ko je malo bliže u fudbalu zna, pogotovo ko je vodi ove male klubove. Rekao sam da smo upali u Superligi zahvaljujući podršci Partizana protiv Teleoptika, ali jednoj poštenoj priči. Znači, da, da. Nisu prodali, igrali nego odigrali. Tako je. Za pobjede. I to su mi neki osporavali, što sam se zalagao da odigra i poštenu utakmicu. Pa, neću valjda se zalagati da odigra nepošteno. Pri tom, znači, Zvezda i Partizan, ako im trebaju bodovi, ne miruju, sve će da učinu da budu osigurani. Samo nikad nisu bili sigurni, ni jedni ni drugi. To je moj kvalitet, to je kvalitet Slobode. E, samo mi je žao, zato što smo bili posebni u Srbiji i rekao sam, nijednu utakmicu nismo kupili, prodali i sudijama nismo dali ni dinar. To je nemoguća misija u Srbiji. I zato ja njima nisam na kraju bio ni potreban, ni kladionicama, ni, nema ni tri za tri i tako dalje. I to je žalosno. Mesto to da bude primjer i podrška, to jednostavno i osporava. Znači, ja sam imao osjećaj da ćemo pobediti sa 2-1, stvarno.
To je nešto što vam govori, neki unutrašnji jednostavna poruka. Ja sam rekao Jovu Markoviću, gradonačelniku, da za tu utakmicu treba da napravim neku promociju, otvaranja, nešto. On je meni rekao, ne, tamo će biti, što je logično, ne znam, dolazi predsjednik države, politički, to mora da bude kreirano i tako dalje. Ja kažem, ok, uraditi to. Ali jedino je prava promocija 10.000 ljudi plus stadion Partizan. I mi smo tu napravili neku, da kažem, Popovića iz pozorišta. Defile i tako. Pa malo sam ga zamolio da malo to osmisli. Samo eto, znajući da će biti zvanično, to je nezvanično otvaranje, ali šansa koja ne smije da se propusti. I smatrao sam da treba da govori gradonačelnik, on je najzaslužniji za to. On to nije prihvatio. Izbor je pao na mene, Popović mi je rekao, ako se ne obratiš ti, onda nema, ja ne stojim iza otvaranje i onda povlačim svoj scenariju. Ja sam normalno, mislim, svaka ta javno predstavljena ima svoje probleme i može imati, ali nisam od čega ni da se bojim ni da stidim. Rekao sam par rečenica srca i normalno, u jednom trenutku sećam se, logično je bilo da pozivim predsjednika Fudbalskog saveza Karadžića Tomislava, počeo je zvižduc. I u tom trenutku sam se snašao i rekao, ovo nije dan za zvižduke, nego za aplauze. Drago mi je što su me sugrađani gledalci poslušali i od zvižduka se to pretvorilo u aplauz. Onda u jednom trenutku Karadžić mi je, znači, da je bilo nerešeno, pomisli bi dogovoreno. A poraz Slobode je već se podrazumevao. Znači, mi smo pre te utakmice u Mačkatu, inače tu bilo lepo i druženja, dogovora, domaćinstva i tako. Ja sam smatrao da je fudbal mnogo više od igre i mnogo tu stvarno ima i ljudi, i prijateljstva, i biznisa, i dogovora, pogotovo na poziciji koju sam ja imao. Bilo je tu to mačka na tom ručku, zvanično, lepo i druženje. I mnogi su tu meni dali do znanja, tadašnji pokojni generalni sekretar Partizana, rekao je, ovo je za vas istorijska utakmica, a žao mi je, doživjeti te debak, počeo neke cifre da ćemo da izgubimo, bolje da smo to nešto napravili drugačije i tako dalje. Ja sam rekao, nek bude sportski pošteno. 7, neće mi biti žao. To je, znači, odnos snaga. I bilo je onako, kao što si rekao, kao Božja poruka. Pa lepše ne može, bukvalno ne može. Da, ne može lepše. I bio sam ponosan na sebe, na klub, na grad, na tu euforiju. Znači, pobedili smo sa 2-1. Ima onaj snimak posle utakmice kad vi pokojno žuni dajete neku izjavu. Ja mislim da, ne poznajem vas iz privatnog života, ali nikad srećni niste bili. Pa nije, pa dobro. Mislim, to je stvarno bilo, pa ne znam, znači jednostavno Božji dar. Ono što sam rekao, 2-3 dana trenutka i situacije vam vraćaju ono sve što vam je fudbal uzeo i imate na dogradnju. To je jedan od tih dana. Te jeseni igramo sjajno, znači ovdje igramo i nerešeno s Vojvodinom, ali i Zvezda nam se provlači, bukvalno u posljednjih nekoliko minuta izjednačila, vodili smo 1-0 golom Kasalice, oni su izjednačili nešto u 86. minutu i sve vreme Sloboda je bila na poziciji koja vodi u evropska takmičenja. I onda, ako se sećate, april mjesec, imali smo neverovatnu nesreću protiv utakmice s Radničkim iz Kragujevca, 7.000 gledalaca ovdje. 2-2 gdje primamo, mislim, jedan penal, drugi gol, onako onaj, nikad više neće dati onaj gol, neki Tintor. Mi smo dva puta vodili, Ranđelović u 86. minutu pogađa prečku. Ali nekako
vezali smo seriju, imali smo dve utakmice kući, Kulu i Novi Pazar, gostovali Metalcu, igrom kao domaćin Lučan, zadnje kolo na Karaburmi. Ako pobedimo, a Vojvodina ne pobedi kući Zvezdu, imamo mogućnost da igramo u Evropi. Meni je, eto, još sa Slobodom i drugim slobodašima ostao neostvaren taj san da idemo kao navijači da gledamo Slobodu, ne znam, da li taj kao u nas, jer smo mi rekli, ako izađemo gde god igramo, Azerbejdžan, Azerbejdžan, ovaj, Irska, Irska. I dešava se ovaj, stvarno isto scenario, samo kontra. Da neko režira, da li ste i vi, kao što smo mi ovamo imali informaciju na tribina, nama je neko javio, kao igračima, kao i svima, proturila se vez da je završena utakmica u Novom Sadu 1-1. Da, to je velika žal, ovaj, ako mi je nešto ostalo iz tih fudbalskih slobodaških predsjedničkih dana, to je taj trenutak što nismo dosegli Evropu. Ja mislim da čak u mom nekom razmišljenju da nam se to desilo, da bi možda naredni period ipak ne bi se desilo što se desilo, nego drugačije. To je neka moj osjećaj i projekcija. Znači, mi smo pred ovom utakmicom znali šta nam... Znam ja te relacije of Beograd, Vojvodina, Buturović, Terzić i tako dalje. Zvezda. Buturović je bio jedan od ljudi nezgodnih, uticajnih i tako dalje. Sa njim jedna situacija kad smo mi odigrali nerešeno sa... To je iduća sezona. Da, jedan kad je udario piskac. Tako je, to je ružna. Ali ovo što si ovaj... A mi smo dobili 1-0, ali nije bilo lako uopšte. Ne, imali smo i sreće dosta. Realno oni su napadali. Ne, ali ja pre utakmice Terziću, pošto njima ništa ne treba, ovaj, sem da igraju za nekoga, jer je Vojvodina bila uvjerena da će nam Sof pobediti nerešeno i onda njima olakšana situacija. Ja ga pre utakmice pitam, nećeš ovaj... Valjda danas igrati 100%, ništa ti ne bilo, ne vidim ja, on kaže, pa ne, kao ovo, ono, ali on, pa šta ti vredi da me pobediš, daje mi do znanja da ne dolazi obzir da Zvezda ovaj pobedi ili igra nerešeno, da će Vojvodina na svom terenu da prepusti takvu jednu situaciju i ne ide u Evropu. I dobro, nama je Bog dao da smo pobedili sa 1-0 i sad, normalno, sve je bilo onako urežirano i tako počinje u Novom Sadu kasnije neki minut utakmica. Mi očekujemo i sećam se, Borko Pavlović je bio pored mene ovamo gde smo bili mi rukovodstvo, tamo navijači. I neko kaže da je gotovo i počinje slavlje. Počinje slavlje i navijača i igrača. Jest. I u tom trenutku Borko Pavlović, potpredsjednik kluba, pod mene stoji i drži tranzistor. I kaže, nije gotovo još. Kako nije, bok te mazo, oni sekundi traju satima. Ja samo čekam, a već smo se gruli, radovali, tako da je. I sad ja čekam ponovo ovaj, da se nastavi ta euforija, da potvrdi da je završeno i samo u jednoj sekundi on rukom nerešeno, ne znam, izjednačenje. Ne, 2-1 za Vojvodinu. Abubakar. Da, 2-1. Abubakar. Da, tako je. Katastrofa. Mislim, katastrofa. Tada je ovaj Nešković Dragić nekome dao izjavu jednu za nas normalnu, ali ružnu za Crvenu zvezdu. A to je bio dan izbora. Tako je. 21. maj 2012. Tako je. I neki, Jovo Marković je bio na trgu, ja sam sa njim bio ovako u komunikaciji, neki užičani su bili oko njega, pa ja sam bio razočaran, onako sva što sam rekao, ovi su rekli, šta kao Suki nije kupio. I tako, ružan komentar, znam i čiji, i tako dalje, zabolao me, nije ni bito, kaki kupili, brat, pošteno izborili, uz dosta sreće. I Mešković je dao izjavu u etar tamo nekim medijama i to je čuo tada taj generalni sekretar, ne znam mu ni ime, Zvezde. Onda je meni
pustio neku poru, a ja nisam ni znao za tu izjavu. Mislim, ja slažem se izjavom Neškovićem, ali nema veze sa tom trenutku. Što sklonili su se, mislim. A ne, šta je najgore, što u nekoj analizi i naša bivša dva igrača i Maksimović, Kasalica, u toj analizi te situacije u dobrom delu kumovali toj situaciji da primimo gol. I tako, to je jedan mnogo ružan epilog i ono što pričam, da Srbija je Srbija, nije fudbalska do kraja. Da je bila fudbalska zvezda, ne bi izgubila. Ali eto koliko nama prvi put tada dobijamo vruć šamar od jednog od ova dva najveća kluba, drugi šamar koji će u velikoj meri odrediti budućnost i Slobode i vas kao fudbalskog radnika se desio sa transferom možda dva naša najbolja igrača koji su 6 mjeseci pre toga otišli u Zvezdu. Pomenuli ste ih Maksimović i Kasalica i kasnije njihova prodaja i svi ti silni problemi gdje smo zapravo mi kao Sloboda na svojoj koži osjetili svu moć, da ne kažem bahatost, moćnika u ovoj zemlji. Pa jeste, ja u jednoj fazi sam bio protiv prodaje igrača i biznisa, dok smo imali neku snagu preko Valjonice i drugih sponzora, grada i tako dalje. Posle u jednoj fazi, pogotovo u onoj fazi mog izlaska iz Valjonice i tako dalje, sam shvatio da nam je jedini spas u transferima. I imali smo, znači, tu sreću, dva odlična igrača, Maksimovića i Kasalicu. To je trebalo da bude, znači, po 250-500 hiljada i 25% od Makse i 20% od Kasalice, od transfera naredni. I to je bilo mukotrpno. Mislim, slažem se, ja, Zvezda je tada bila u dosta teškoj finansijskoj situaciji, ali jednostavno meni je Buturović nudio te pare za Makse i odmah za 7-15 dana da nam plati. Odmah pola za par dana i tako dalje. Da sam bio korektan čovjek i rekao sam dva brenda su Partizan i Zvezda ili Zvezda i Partizan. Ovdje je ipak nešto bila iza. Ja sam, to Maksimović je sjajan igrač i žao mi je što nije dosegao visine koje je moglo i u reprezentaciji. Pa dobro, ipak imao 20 nešto nastupa. Jeste, ali ja mislim da je on zadnji bezni i centarni koji zna da igra fudbal kao retko ko. I Bog mu je dao sve, ali nije dovoljno mu dao u glavi. On je kriv što nije. Ja tvrdim da je mogao da bude još mnogo veći i bolji, što bi značilo i u krajnjem i za Slobodu i za sve i tako dalje. Ja sam njega 3-4 dana zvao i tražio. Nije smeo da mi se javi. On je igrao neki turnir gore u Bajnoj Bašti, malo fudbala. Bio je zavrano. Mislio da sam ja to čuo, pa da ga proganjam, da ga kaznim i da ga osudim zbog toga. Ja sam želeo da on kaže hoće li u Zvezdu ili u Vojvodinu. Ja sam bio normalan čovjek, dobronameran i želeo sam da ode u klub gdje želi, a negdje mu ja namećem. Otišao bi on i u Vojvodinu. I napokon je se izjasnio, kad smo se čuli, izjasnio se Zvezdu i bilo je to. I tako, bilo je mukotrpno sa Zvezdom. Posebno sam razočaran dve stvari. Zvezda, on kad je otišao iz Zvezde u Apolon, znači javna tajna, da je otišao za 2 miliona evra. Nažalost, ljudi koji su vodili Zvezdu, ozbiljni ljudi, su taj ugovor prekrojili, zloupotrebili, pa su prikazali za 1 milion evra. Pa je Slobodi umjesto 500 hiljada... 250. Ali tih 250 koje smo dobili, dobili smo 2 godine pošto sam ja napustio Slobodu. Tako da neka nova uprava je dobila 250 hiljada iz mog vremena, sebi prepisali smanjenje obaveza, a meni su samo prepisivali obaveze. To ću vas pitati posle, se mnogo o tome priča, davali ste mi neke izjave vezano za to. Ali samo da ulazimo u narednu 2012-13. Ulazimo sa također odličnim timom. I
To je sezona Ranđelovićeve, one 19 golova, prvi strelac ekipe. Tu jesen smo isto igrali fenomenalno sa Beljićem i Vasilićem i stvarno smo delovali fantastično. To je po meni bila najbolja priča. Možda ta sezona 12. 13. Jeste, tad smo, ako se sećate, s Partizanom igrali Užicu nerešeno 0-0, znači drugu godinu zastopno Partizan nas ne pobeđuje Užicu, a utakmica sa Zvezdom, Užicu, brutalno smo pokradeni od Maja Vujovića, vodili smo 1-0, ako se sećate, i crveni karton Mariću, oni golovi Mudrinskog i tako dalje, ali ne znam kako je to izgledalo iz vašeg ugla. Pominjemo ta dva velika kluba koja u Srbiji, iako su dva najveća brenda, verovatno su i dva najveća problema srpskog fudbala. 100%. To su dva kluba koji imaju jedan specifičan položaj gotovo nezabeležen nigde u svetu. Da cela zemlja uglavnom navija za jedne ili za druge. Retki su slučajevi. Užicu. Osim one posljednje utakmice iz maja 2014. godine, kada je bila proslava titula, nijednom Zvezda i Partizan nisu imali većinsku podršku. Bilo je to 60, 40, 50, 50 i tako dalje. Ali nisu imali onaj komoditet kakav imaju kad odu u Niš, u, ne znam, u ovaj Kulu ili tako negde gde su imali potpunu dominaciju. Jeste li vi bili svesni toga? To je stvarno velika stvar. Pa bio sam svestan normalno zato što sam bio na čelu kluba i znao sam koja je moja politika. Ja sam živeo za to i radovao se da pobedim Zvezdu i Partizan. Pored tog opšteg, da kažem, sportskog duha i želje da napravite što bolji rezultat, za mene jedina prava radost bila da pobedimo najbolje, a to su Zvezda i Partizan. Ali uglavnom te utakmice su imale tu dodatnu dimenziju i težinu. Ovo je istorijska slika koja mi stoji. Tako je. Rekao sam, ako im utakmica nešto znači, rezultatski treba, teško je bilo doživjeti normalno tu utakmicu. To su pritisci neverovatni na upravu, na predsjednika, na igrače. Kad sve to propadne, onda sudije su odrađivali. I tu upravo utakmicu Užicu je odradio Karadžić. Ja sam Ne Karadžić. Karadžić je sudio protiv Donjeg Srema. Isto kad smo imali problem. Ovo je Majo Vujović. Majo Vujović, izvinjam. Tako je, Majo Vujović. Znači njihov sudija, izmišljen korner, crveni karton. Marić. I jednostavno mi iz jedne... Ja sam bio ljut i na moje igrače. Oni su podlegli toj nekoj atmosferi. Jednostavno za par minuta smo primili dva gola i... Ali opet nije to ništa šta će nas čekati u narednu sezonu u kojoj ćemo doći. Hoću samo još malo, proleće 2013. godine, dve bitne stvari, jedna dobra i jedna loša. Prvo ćemo o lošoj, koja se desila na utakmici protiv Radničkog iz Kragujevca. Vi ste čak posle te utakmice gostovali na televiziji i pretpostavljam da ste osjetili potrebu da se izađe u javnost i tako dalje. Na toj utakmici stvorila se slika o tome da je Sloboda pustila Radnički, da Radnički Kragujevac ne ispadne iz lige. To je posebno podignuto, Sloboda je imala komociju, šesta na tabeli, peta, šesta, gore u vrhu. Posebno je to zbog rivalstva između tog navijačkog rivalstva, između Crvenih Đavola i Freedom Fightersa i čak je bilo skandiranja na utakmici i tako dalje. Vi ste... kao što kažem, eto, prošlo je 9 godina, 10, izlazili tad potrebno da demantujete da klub ima bilo kakve veze sa tim. Tako je i bilo, tako. Ja sam izašao, demantovao i klub sigurno nije imalo veze sa tim. Ja sam uveren, a nažalost, evo, posle 9 godina ili već koliko, moram javno da se izvinem i da kažem da nisam bio u pravu. Nažalost, par igrača me je prodalo i mene i klub. Znači, to je ta utakmica i moje saznanje koje nije bilo tada. Ja ne bi nikad bio klon i otišao
na televiziju da zaštitim igrače i da kažem da stojim iza njih i da smo sportski izgubili, da nisam bio uveren u to. Znači... Odradili su nešto na svoju ruku. Tako je. Znači, to budite uvereni. Znači, rekao sam malo pre klub, ja kao predsjednik za 4 godine, nisam kupio, nisam prodao, dinar sudijama nisam dao. Ko ima drugi dokaz, slobodno neki izađe. I po tome smo i Sloboda i ja iz tog perioda primjer sportskog i poštenog odnosa fudbala u Srbiji. Nažalost, bili smo jedini i jedinstveni. Ja sam uvjeren jedini zato što znam manje više relacije i odnose. Znači, pred tu utakmicu ja sam imao veliki pritisak kao predsjednik. Bilo je logično, kao i ono protiv Inđije, da progledate kroz Radnički, Centar, uticajan, ozbiljan klub, tradicija. Imali su političku podršku, zna se koga, iz države. Ja sam pozvan bio u Beograd, pa spletom okolnosti nisam otišao, trebao sam da idem za Kragujevac, poruka, kod gradonačelnika. Ja sam rekao šta će oko njega. Pa rekli su mi, pa ne znam, treba da se vidi. Ja sam poručio, ako privredno, poslovno idem, otiću. Ako je zbog fudbala, jer sam, nisam bio naivan da ne zaključiš, jednom poziv idem u Kragujevac pred tu utakmicu. Rekao sam, neću. Ja svoj obraz gradim 20 godina, nemam nameru za 90 minuta da ga prodajem i razgradim. To je, Nemanja, budi uveren, znači, mogu da pričaju šta hoće. Svoj obraz nisam prodao i nema cene ni novca, ni protiv Inđije, ni protiv Radničkog, za koji sam bio spreman da prodam i sebe, i klub, i ovaj grad. Moji drugovi saradnici iz uprave su me zvali, pitali je li iz biznisa se ljudi znaju, pa znači tu se znaju relacije, odnosi, ko je sa kim dobar, ko možda dođe do mene i do drugih ljudi, tako, sve sam to odbio. Marijan, predsjednik Radničkog, je tražio da se vidimo, razgovarao. Rekao sam, ne mogu. Dođe, primat ćete kao i uvek, kao kuma, kao prijatelj, sportski igramo, ali nema dogovora. I on je, i Marijan, tadašnji predsjednik, inače odličan sportski radnik. Hotelijer. Tako je, vlasnik Šumarica. Zelengore. I Zelengore. I on, ozbiljan čovjek. Čuveni deda. Tako je, veli. Znači, mi smo posle te utakmice i do dana današnjeg ostali postali prijatelji. Ali ja i Marijan nismo to mogli da dogovorim, sam ja želeo. Beljić je tada bio u Radničkom iz Kragujevca. Imao je smrtni slučaj u porodici. Da li mu je umrla otac ili majka. Znači, ja sam sa trenerom dogovorio da pozovem Ranđelovića, Vasilića kao kapitena, Pejović, tako bilo jedno 4-5 igrača koji su bili u cen. Ranđa je pogotovo bio tata za njih, a Vasilić kapitena. Oni su meni dali besu. Da imam korespondenciju, razgovor, sve. Molio sam da me ne prodaju ni mene ni klub, da novac ću im ja dati, da ne može nas oprati niko i da jednostavno ne želim da uvučem klub u tu priču. I dali su mi besu. Ja sam bio uveren da me neće prodati. Čak mislim ne cela ekipa, nego njih jedno 6-7, ali to je suština. Kad je počela utakmica, vidim da ne ide to kako sam očekivao. Znači, uverenje da budem opušten, da me neće prodati i sigurno. Međutim, mislim da Beljić je taj smrtni slučaj, sve to što se desilo, išli su oni, pošto bili dobri. I Marić je igrao u Radničkom.
Molim? I Marić je igrao tada. Pa da, Marić je nas negdje i sačekao u nekom proputovanju kad smo se vraćali, ne znam, i tako. Sve mi tu, bilo je tu priče, ali hoću da kažem ovo. Znači, preokret je nastupio, ono koliko ja sam saznao posle na tom Savučiću dogovor, da ih je on molio u toj nekoj situaciji. Čak je Beljić došao posle dva dana posle smrti koji je imao najžej porodici i odigrao tu utakmicu. Pobedili su, znači igrači su to dogovorili, čak i znam naknadu koju su trebali da dogovoru. I znam da su tražili posle te utakmice od predsjednika, kuži ja nema, ko vam je obećao, ko je rekao nekam dalje i tako dalje. Nije ni bitno. Znači istina je da klub postao častan, dostojanstven, pošten, igrači između sebe dogovorili, viša sila. Ja sam bio u zabludi, zato sam i stao. Onog trenutka, kad sam shvatio da su mi igrači prodali, pored objektivnih okolnosti, finansijskih problema, to više nije bila sloboda za koju sam bio spreman da se žrtvujem. Mi smo to, ako verujete, mi smo to osjetili. Mi navijači Slobode osjetili smo i čak je izgledalo, posle, 7 dana posle toga sledila je pobjeda na Marakani. Tako je. I to je možda malo i anuliralo to neko nezadovoljstvo jer ne pobeđuje se na Marakani svaki dan. Ali i vi ste to čak i počeli da provlačite. Imali, više niste bili direktor u valjaonici Bakra, osjećalo se. I da li vi vjerujete da smo mi inicirali, vi znate, pričat ćemo malo kasnije o njemu, Piskavac je osoba o kojoj ima podeljena mišljenja. Ali mi smo isforsirali priču gdje smo mu za njegovu 100. utakmicu napisali transparent 100 puta hvala, upravo sa željom da, plašeći se, ako ode on, tim pre ćete vi otići. Jer ostankom Piskavca, jer ipak je on na neki način vaš proizvod, fudbalski proizvod. Uslovno rečeno, ovdje na lokalnom tržištu, verovali smo da može, da ćemo uspjeti da sačuvamo vas. I vi ostajete i narednu godinu u Slobodi. 2013-14. koju mi nismo igrali na tako visokom nivou, ali paradoks te sezone je da je Sloboda do posljednje kola nijednom nije bila na poziciji koja vodi u niži rang. I da smo te sezone ključni faktori, po mom mišljenju, ispadanja. Otimačina na utakmicama protiv OFK Beograda u Beogradu, napretka u Kruševcu i Novog Pazara u Novom Pazaru. I mislim, da li je bio Donji Srem te sezone? Jeste. Ono kad je Karadžić. Kraja, nerešeno. Penal kad je sudio u 90. minutu za Donji Srem. A mislim Užicu. Aha, da. Jeste. Zatim da smo imali neke izrazito slabe utakmice na domaćem terenu. Jagodina, Čukarički, Vojvodina. Da smo imali, iako smo, na primjer, te godine pobedili Vojvodinu u Novom Sadu, kad bih vam sad rekao ko je igrao za Vojvodinu, pola reprezentacije iz Katara igralo, braća Milinković, Savić, ne znam, Gaćinović, Aleksić, fantastična ekipa. Vojvodina, mi dobijamo je tamo. Dobijamo Javor u Ivanjici kad smo pomislili. Bili smo Spartak prvom Spartak u kolu. U Subotici. U prvom kolu. Prolećno. Pobedili Voždovac u Beogradu. Tako je, Voždovac u Jesenjem. Ali da je to neko, nije Sloboda delovala kohezijono tako moćno kao prethodnih godina. I moje pitanje, da li je to dolazilo možda iz činjenice da je od samog vrha, odnosno od vas, možda bilo nekog, neću reći nestabilnosti, ali ipak manjak samopouzdanja kao što je bio svih tih prethodnih godina. Pa da se to prelilo i posle po dubini.
Znači, te tri godine smo stvarno, dobro se rekao, punim plućima bili autoritet, rezultat i sve. Ta četvrta godina je trebala bude također ozbiljna, bez obzira na sve ove razne probleme i mog statusa, i zvezde, plaćanje i tako dalje. I mi smo u znak toga, znači dolaze Karadžića, Lakovića, Užice, sporazum koji smo trebali, podršku, da imamo... Da posjetimo te godine, dobijamo reflektore. I još nešto, mi u sporazumu koji smo potpisali u opštini, u gradu sa Fudbalskim savezom, stoji da nam obezbede teren sa veštačkom travom. Da. Znači, mi smo trebali da budemo prvi klub koji će dobiti teren sa veštačkom travom, ali da mi pripremne radove odradimo. I interesantno si rekao za Piskavca. Piskavac je izuzetan čovjek i trener. Znači, prvo, on je onako euforičan, malo specifičan u ponašanju, pa i u organizaciji sudijskom i kod mnogih navijača ima i negativnu konotaciju, a on je jedan emotivan čovjek, jedan častan, pošten čovjek, jedan intelektualac. Njemu je supruga lekar, ima dvoje sjajne dece, kuću pričam o porodici, jer to za mene je vrlo bitno. Znači, on je in u srpskom fudbalu među trenerima. Ono što mene posebno vezuje za njega jeste što nikad nije tražio ništa ne fudbalsko. Nikad ništa nije nudio nekome ne fudbalsko. Je li tačno da vam je tražio milion eura budžeta i da će svake godine garantovati Evropu? Dodatno milion. Dodatni, tako. Tačno. Imali smo što smo imali, rekao mi je, to je istina, sa milion evra dodatno garantuje Evropu i uspeh u Evropi. Ja sam mu rekao, nije to problem, ali kako da mi garantuješ? Pa, ja kažem, ja to završim vrlo brzo. Ja sam to pričao sa vlasnikom Farmakoma, ovim... Bogićevićem. On kaže, imaš milion. Veruj mi, to su bile neka vremena, neko, nemanje, imamo da pričamo koliko hoćeš, ceo dan mi mogla ova priča, traje fudbalska. Ali ajmo samo kod Piskavca, samo da se vratimo na kratko, to me zanima. Piskavac je imao jednu situaciju gotovo nezabeleženo u srpskom fudbalu. Prvo je 4 godine na klupi, što u posljednjih 20 godina retko da se može naći slučaj da je neko 4 superligaške godine, još ne pričam taj period ranije u Sevoj, da je imao poprilično odrešene ruke od strane prvog čovjeka, odnosno od vas, ne, za sportski deo. Ne odrešeno, potpuno. Nigde to više nije mogao da ima. I zato je stradao. Je tako? Pa, po moje za njega je idealna situacija. A s druge strane, ono što je, on jeste, vi ste rekli, emotivan čovjek i ta njegova strast i taj njegov energija koju on je pokazivao kod terena. Neko, kao što sam rekao, dovodio je do podeljenih mišljenja. Neverovatno je da je veliki deo slobodaša njega prihvatio i to baš ga prihvatio. I on je umeo da koristi zapadnu tribinu odlično kao svoju zaleđinu za mnoge stvari i za tu energiju. Vi se samo setite prvih poluvremena koje smo mi igrali. To je nezapamćeno kako smo mi uraganski napadali. Ono kad napadamo prvo poluvreme gore, pored njega desna strana, to umeo je da prenese energiju, svoju sobstvenu energiju na teren. Umeo je, Sloboda igrala, pa i Sevojno je igralo. Igralo je lepršavo. Jes. To nema... A i na prvu, ono... Krug njegov i tako dalje. Pa ovo, znači, podeljena su mišljenja oko njega, ili ga vole ili ga ne vole. Samo kažem sljedeće, veruj mi, proveri. Poštovao Džajića kao instituciju fudbalsku, bez obzira ko šta pričao, jedan od ljudi dobrih, pravih, neke relacije smo imali ovako pod
na tim utakmicama i van. I on je meni lično rekao da su mnoge sitnice i male stvari kad je on bio predsjednik Zvezde, kad je tražio trenera, da je on njegov pik broj jedan, da je malo falo da bude trener Crvene Zvezde. Bata Buturović u Vojvodini dva puta mu je nudio mnogo bolje uslove i veće uslove dođe za trenera Vojvodine. To je 100% sigurno. On je ostao veran slobodi zbog mene i zbog tih naših relacija. I Piskavac imao igru, imao rezultat. 3 godine. Mislim, te super lige. Ima jedna interesantna stvar. Jednu stvar sam mu ja zamerao, kao i dobar deo fudbalske javnosti u Užicu, nije dovoljno radio, nije bio dovoljno prisutan na treninzima, na utakmicama. Imao je Beca, sjajnog pomoćnika i ostale. Ta čuvena priča da ode po studenci Smederevo i dođe u sredu. To je bilo za njega važno. Znači, sad ne bih rekao da li je ponedjeljak, sreda ili koji, ali ja sad kažem da nije dovoljno bio prisutan na treninzima, ili bez obzira na Beca i na sve te ljude koje sam voleo i poštovao i koji su izuzetni bili lojalni, korektni saradnici i sprovodili njegove namere i zadatke. Ipak je on, Piskavac, prvi trener. Pred taj ugovor ili nastavak, da kažem, te četvrte godine, žalosne godine, Pisko imao zahtevne uslove za naše uslove. Mislim, on je to zaslužio, pogotovo zbog rezultata, jer da nije imao rezultat, ne bi imao ni to i ne bi nastavili saradnju. Ja sam prihvatio te uslove za tu četvrtu godinu, na primjer, 40.000 i već kako je to bilo, pod jednim uslovom, da mora sve treninge i sve da odradi. I tu je došlo do problema. Malo je falo da se raziđemo. Ozbiljno? Da, malo je falo, mislim, Neško, ovaj sportski direktor je tu pomogao da se nađemo i koji inače je odlično sarađivao sa Piskim i oko njega je bilo dosta podeljenosti, ali ja iz svog iskustva, dosta sam ja posvetio fudbalu, ali meni je ipak fabrika bila na prvom mestu i tako dalje, ali na kraju mu on rekao, i ja samo je jedna stvar loša, što ja nisam ni pomišljao da mi možemo doći u situaciju da ispadnemo i tako dalje. Kao što se izdešavalo. Što tom ugovoru samo nisam uslovio neki plasman za te uslove i tako dalje. A već za ispadanje ne treba ništa da dobije i tako dalje. Ali na kraju sam ja popustio i nisam uslovljavao da mora sve treninge. To je njegova mana. Rekao sam da je porodičan čovjek, ima izuzetnu porodicu i stvarno je bio prilično vezan da je često odlazio. Ja mislim da je on pola plate dao za benzin Smederevu, Sevojne Užice, već tako dalje. Ali sam prihvatio zato što imao rezultat. A kako komentarišete ljudi koji su više na onoj strani koja je protiv njega nego za njega, na njihov argument da eto gdje je posla slobode imao, nije devet, 8 godina, vodio je malo napredak i Jagodnju bio jednog, Smederevo, da je... Evo kako, to je splet okolnosti. On je, mislim, odavde otišao onda u napredak, kvalifikacije, Mišković... Barar sa Metalci. Tako je, nesreća bilo, desilo se, njemu je Mišković nutio... Ne samo za Baraš, nego ugovor ne znam na koliko, na 2 godine i tako. A Piska je častan čovjek, veruj mi. Mnogo kvalitetniji, bolji nego što elementarno ljudi, ali to morate da sarađujete, da ga poznajete. Pa upravo me pridobio zato što znam kakav je i koliko je kvalitetan čovjek. On je rekao, ne, še. Da je bio neko, on bi to zlopotrebio, uzeo, jer mu je trebao za Baraš za to. On je rekao, ne. Ako prođemo, pričat ćemo i tako. Otišao je Borac iz Čačka. Borac iz Čačka u raspad.
To je jedna potpuno druga priča i filozofija poslobode. On je kad je pričao Iliću, onome kako smo mi radili i kako smo mi funkcionisali kao klub, on nije mogao da veruje. Oni njemu nisu verovali istinitu priču koju je pričao iskustvo slobode. Otišao u Jagodinu. Mislim, ja sam ga pratio u zadnje vreme i ga je već prolaze godine i ne pratim, ali znam da je u Jagodini mrtvo Jagodini posle Matorog i tako dalje. Napravio ekipu, počeo da razvaljuje. Ali tamo je neka bila priča, politika, koja mu se nije dopadala i on je skupio kofer i otišao. On je specifičan čovjek. Znači, nije on čovjek, ali generalno, ja kad sam pričao sa njim, ovdje je sve u rukama nekih menedžera, ljudi povezani. Ako imaš svog koji te gura i tako imaš i prolaz, ako nemaš, a on nema, u problemima si. A kako je vama palo to ispadanje? Mislim, to je vjerovatno bila kulminacija neke vaše, uslovno rečeno, umora od fudbala. Potrebe da se povučete iz... A ne, meni je krivo što sam dopustio da ode mi slobode kao predsjednik iz druge, a ne iz Super lige. Mislim, pa eto, moj karakter i obraz je, ostao sam bitan ga do kraja i to je platila ceh i slobodu. Znači, ja sam rekao i tvrdim da je slobodi mjesto među četiri kluba u Srbiji i da može da bude. Znači, Zvezda, Partiza, Vojvodina, Sloboda. Tu će se bori sa Radničkim, Eventom i tako nego. Ali sam siguran i uvjeren. Ja sam imao mnogo ozbiljniju misiju nego što to izgleda i što ljudi znaju i misle. Ja sam normalan, običan čovjek. Mislim, nisam ja sad neki vanzemaljac ili neko da pravim od sebe marketing. Ali u životu je, pogotovo u ovih par godina, sve manje normalnih ljudi. Meni je Bog dao puno toga, ali ponekad mi je samo malo falo da mi podari pa da budem svetski. Pre svega pričam sad o slobodi. Ja sam imao veliku obavezu i odgovornost prema valjonci Bakra. Ja zbog one drvene tribine zapada, gdje sam se ušao sa 6-7 godina, pa do 60 godina. Ne mogu ja da objasnim koliko je ta sloboda i duh onaj tribina ili duh tamo Topola, Dunca, Dovarjaša i koliko je bio. Pa ja znam kad smo dolazili da navijamo protiv Borca, protiv tih derbija Čačka ili Rančkog iz Kragujevca. Ali sve to, ja sad gledam koliko je nekada bilo vreme i koliko ljudi nisu razmišljali o navijačima. Kad sam ja bio klinju, kaki da te pusti i onaj, brate. Mogao je samo nekog moj pokojni tečo da ga nađe, da me uvede ili tako neko. Mi smo skakali ispod moje kuće gore, iznad one ograde dole. Mogao sam da poginem ili da ostanem nesposan, da sam udario dole u ono. Postavljenog japora koji je bio simpatičan čovjek koji te gađa kamenicama, ovo i tako dalje. Sad su navijači razmaženi, navijači Zvezde, Partizana. To je biznis, to nema veze sa jednom pravom pripadnošću. I sad, ono što sam rekao, moja puna pluća u slobodi, ne samo zbog rezultata, nego odnosa su bili prve tri godine.
Ja sam bio u situaciji, sam napustio valjonicu krajem 12. do 14. Ja sam dve godine bio bez plate, radio i čak neke svoje sitne pare, možda neko misli da imam i tako dalje, ali u nekoj problematičnoj situaciji za mene, moju porodicu, tu otpremninu, to nešto što sam imao, ja sam dao u slobodi prijateljima i tako dalje. Onaj dođe pa ti, a ti ne, radiš dve godine bez dinara, iz tvoje kuće u teškom vremenu daješ neki novac, to je mazohizam. A neki veliki slobodaši naplatili sve sa kamatom do zadnjeg dinara i meni drže predavanje, ti neki. Nije li bito, neću ni da ih imenuje. Bilo bi ružno. I sad, ja tu četvrtu godinu nisam napustio slobodu, jer sam rekao besu mojoj supruzi, znači, rekao sam od onog otpora, ja sam imao situaciju da su me supruga i deca 20 godina podržavali u fudbal i delili sudbinu. I moja supruga koja je Beograđanka, ona je u Sevojnu našla najbolju prijateljicu i ovdje. Mi smo u Sevojnu bili kao porodica. Ja sam tu atmosferu htio da napravim u Užicu, ali upravo zbog tog odnosa Sevojničani i Užičani i tako, što je potpuno pogrešna priča. Mi smo Užičani svi i Sevojničani i tako, ta podjela je bezvezna. Želeo sam da vidim te reflektore, rekao sam poslije tog dana. Nisam imao kome da predam to. Ja sam to javno rekao, javni poziv, a neki misle da se bori za nešto. I Beli Nikolić iz Lučana je bio pravi, po meni, rešenje. I kad sam ga ubedio, ja više nisam imao dileme. Ali sam znao da mora da se napravi sistem za funkcionisanje, finansijski. I evo, mislim da sam to nešto rekao. Ja sam bio sa ljudima na sastanku u Zagrebu, sa Udinezom, sa braćom. To je malo falilo. Malo falilo da napravimo svetsku priču. Da možda prestignemo i Zvezdu i Partizan. U mojoj mašti, možda ovo je sve što priča je mašta, ali veruj mi da nije mašta. Znači, Udineze, ljudi, braća, financijeri Udineza, su imali koncept da kupe privrednu banku. To je bio ozbiljan aranžman, stotine miliona. Kupovinom privredne banke trebali su da kupe i par kapaciteta, između ostalog i valjonicu Baka. A u tom konceptu koji smo razradili i dogovorili, Udineze je trebao da bude finansijer slobode. 1 milion evra godišnje, sponzorstvo, i razmjena sportske strukture i igrača i trenera, što im ne treba ovdje na kaljenje i tako dalje. I sve bilo dogovoreno. Nažalost, bio je problem porekla novca. 500 miliona bio velika igra i priča. I tačno iza toga šta sve kupuju par firmi u Srbiji. Stalo se do porekla novca koji su oni imali, Narodna banka i tako dalje, puklo, ali pukla je posle i Privredna banka. To je meni žao što ja nisam hteo da ode mi slobode, a da se ona muči kao što se muči. Ja sam hteo da napravim sistem koji će dugoročno da ovde napravi pravu priču. Oko opstanka, ja sam samo trebao da uradim dve stvari. Na utakmici koji smo pokradeni sa ovom Beogradom da pustim i da imamo 6 bodova. Na utakmici proti Zvezde koji su oni pobedili sa 2-0, sa mnom nema dogovora, da dobijemo podršku u 6 bodova. Znači ja sam samo kroz 2 da imao ne 12, nego 9 bodova i siguran opstanak. Ja sam izabrao borbu i ispada. Ali, mislim, žao mi je posle svega što je tako bilo, kako sam doživeo Ja lično, i malo podsjeća ovo na ono Lazarov izbor pred Kosovo, znaš. Ali, ja
Isto da sam bio na vaše mjesto, a siguran sam i većina Slobodaša da bi isto podržala. Ja, Sloboda se naredne sezone odabrala je drugi put. Ostala je u ligi, ali je to bila neka druga priča i neka druga vremena. Dosta se polemike u javnosti diglo vezano za dugove koji su uticali na to da faktički Sloboda 5 godina kasnije dođe do bankrota. Dakle, da je nivo opterećenja financijskog koji je ostao iza vas bio toliko veliki da je usporio i ukočio sve dalje sezone, odnosno onih 5 drugoligaških sezona u kojima je Sloboda stvarno mučila. A ja se sećam da ste vi 2 puta na skupštini objašnjavali činjenično da nivo obaveza Slobode i nivo obaveza prema Slobodi da su bile otprilike tu negde. Pa to je 100% tako. Znači, meni je krivo što nije izvršena primopredaja između mene i novog rukovodstva ili novog predsjednika. Nikad do nje nije došlo. To je bilo ovako neko prepucavanja priče. Oni su želeli da prikažu stanje što gore, to bolje, iako su to moji dojučerašnji bili saradnici, prijatelji i tako dalje. Ali jednostavno, u životu sam to ja doživio i u Sevojnu i u klubu, dok jeste, jeste. Jedna je priča, čim se to pomeri, čovjek jednostavno gleda jesu to isti saradnici, ljudi do juče koji su bili. Znači, ja odgovornost prema Slobodi i njenom daljem funkcionisanju sam uvek imao i zato sam i tražio, jer su bili neke strateške stvari nezavršene mojim odlaskom. A ja sam isključivo bio u svim detaljima i nosilac i po informacijama i znanju i autoritetu. I znao sam ako Sloboda ne reši ta neka pitanja, da će biti u dodatnim problemima. Znači, Sloboda je imala, nije to priča, to je istina, 250.000 neisplaćenih od Zvezde i 250.000, pričamo o evrima, za ugovor koji je zlopotrebila sa 2 na milion. To je 500.000. Za kasalicu je prebila obaveza potraživanja gdje mi nismo izigrali na neki izigrali, ne na neki, nego izigrali i negdje oko 100.000 evra. Znači 600.000 evra mi smo trebali da oprihodujemo od Zvezde. Plus odlazak Maksimovića, solidarnost i tako neki prihodi. Sad nemam tu analitiku ispred sebe, ali sa tih 600.000 Sloboda zatvara priču i ne duguje nikom ništa. Druga je stvar, da kažem što mi nismo imali sreću oko transfera Tijaga, oko Cvetkovića i tako dalje. Ali tu je došlo 200.000 ili već koliko ne znam nija na kraju za reflektore gdje se stadion, mi smo stadion prenijeli na grad da bi dobili, da bi grad mogao da uzme kredit, da isfinansira, pa tako i za reflektore. Znači, ja kad sam ponudio da Sloboda bude investitor za reflektore, sam baš bio naivan da se ponudim 250-300.000 evra da mi finansiramo nešto što je u logici grada Republike, odnosno Fudbalskog saveza. To je bilo zato što jednostavno nisam želeo da 130.000 evra neke donacije koje smo već u tom trenutku bili dobili za sijalice i tako od UEFA i Fudbalskog saveza nam uzmu pred očima i tako dalje. Ali meni je žao što sam čekao da to zatvorim kako treba i da ode, da to nismo uspjeli, ali, znate, u struci ima neki program koji se zove UPP.
napravljeni, unapred pripremljeni proces reorganizacije. Tako je. Znači, to je Zvezda. Šta, po zakonu stečaja. Tako je. Znači, Zvezda i ti neki klubi. Znači, to je zadnje. Znači, ja tvrdim da bi ja to napravio da sam ostao još 6 mjeseci i rešio da Sloboda ima minimalne obaveze. To je Novi Pazar uradio. Izdenje. Ali kažem, Sloboda je izabrala jedan put po meni loš, ali neću ja da kritikujem ljude jer se nosili i nosi sa teškim vremenom. UPPR je bio krajnje rešenje bez ovoga. Međutim, ja znam, izabrali neki put koji je ono, kad si me pitao grb, boja, ne znam šta sve, obeležje kluba koji se nosio, me nije smetalo kao dotadašnjem predsjedniku. Ja sam rekao da sam ugasio sve vojno, izbrisao iz da kažem, knjiga, a Slobodu sam ostavio sa žiro računom, sa pivom, sa svim onim pokazateljima. Posle je to došlo do, koliko ja znam, ne znam, jedinstvo, ko je to dalo neko ime, žiro račun i sve druge pokazatelje. Ali ja znam, pošto sam fudbalski čovjek i sportski čovjek i znam koliko je to sve bremenito i teško, ja odajem priznanje ljudima koji su i tada i danas, koji nose teško to breme, pogotovo u nedovoljno definisanoj strategiji koja može da nosi i da donese uspjeh. Recite mi, direktor ste, evo, bili, kao što rekao smo, 17 godina, pa evo sad više od godinu dana, je li tako? Jedan ste od rijetkih ljudi koji je imao, eto, tokom cijele te profesionalne karijere, a evo čujem, na primjer, juče ste to pomenuli na konferenciji za medije, imali ste to ono što se zove korporativna društvena odgovornost, a ja bih rekao to malo prevedeno na naš jezik, osjećaj i potrebu jačanja lokalne zajednice u smislu stvaranja kohezije između tog ljudskog faktora koji i radi u privredi i upravlja privredom, ali je istovremeno i građanin i sportista i navijač i posjetilac kulturnih zbivanja i tako dalje. Imaju neki primjeri u našem okruženju, naprimjer slično priča i pominje gospodin Lazović, predsjednik Javora i vlasnik kompanije Matis, ili evo naprimjer ovaj Ivan Radović, čovjek što radi u Požegi isto već godinama, ima sličan odnos. Vi ste na sreću, ja bih rekao na sreću Slobode i Užica u jednom momentu, kao što smo rekli, ukrstili te dve pozicije i ostavili za sebe ozbiljan rezultat. Govorim u ovom sportskom, ne u privrednom smislu. U privrednom smislu možda će pravi rezultati tek doći. Da li iskreno, da li imate unutrašnju satisfakciju posle svega, posle svih tih godina, verovatno sati i sati slobodnog vremena koje ste mogli posvetiti porodici, deci, ženi, odlasku na odmore, što ste uložili u, neko bi to rekao, apstraktnu stvar koja se zove fudbal, da li kroz Sevojnu ili kroz Slobodu, da li biste to uradili ponovo? Sutra kad budete podlačili crtu svog života, smatrate li da je to nešto bilo vredno truda i rada? Jer je logično da svaki čovjek koji je toliko sebe dao nečemu, da bi mu bilo mnogo značilo kad bi video da to drugi ljudi poštuju. Ja sam siguran da i vi tako razmišljate. Svaki čovjek tako razmišlja. A opet s druge strane mi se čini da do vas možda češće dolaze one rečenice koje govore suprotno. Da, nego što istinski jeste ipak neko poštovanje i neka zahvalnost. Pa dobro, teško pitanje. Da bi vi to radili, mislim, biti predsjednik Slobode,
Prvo treba da dobijete šansu, da imate mogućnost, ali ako je već to tako, morate imate emociju ljubav. Ja sam to malo, možda i grubo i ružno rekao, kad poredim neke direktore, ko su bili direktori i što nisu oni malo bliži slobodi ili tim klubovima kao što sam ja. Pa oni nisu imali šansu da budu dovarjaši, da gledaju stadion i da provedu detinjstvo na tim tribinama i u tim topolama ili na tom vlajkom kao ja. Ja sam tu proveo mladost i najlepše godine života. Jednostavno ta empatija, ta ljubav je ušla u mene. Ja sam osjećao taj vazduh, to tuširanje iz slačionice, to je u mojim nozdrvama. To ima nešto što... Sveže pokošene trave i... Da, pa ja, da ti kažem, bio sam dečak, ne znam, u osnovnoj školi, koliko sam imao godina, ja sam uživao da gledam treninge Bebule Milošević. Ja sam vukao onaj valjak, kao dečak pomagao kad je shooting box pravio onim u onom brdu, onda gore. To je čuveno. Pa da. On je to uveo. To je nešto, neki kapital koji nisam možda dovoljno valorizovao i na vreme u slobodi. Ali, znači, čovjek sa tim pedigreom koji ja imam u ovom običnom smislu, a dođe u poziciju kao što sam ja dobio, ima podršku i vlasnika kao što sam imao. To je bila prava priča za slobodu. E sad ja kad gledam neke te direktore, pa oni su hendikepirani bili u odnosu na mene, zato ne mogu da prime slobodu kao što sam se ja primio. Su oni bili negde, ne znam, ovog sela, onog sela, ne podcenjujem selo, naprotiv, ali oni su ovdje učili neku srednju školu i trčali da idu gore na poljoprivredu, na ovo ono. Ja nisam imao poljoprivredu. Ja sam odlazio sa braćom i sa ocem nekada tamo u Krevacije, na Košutu, nešto, to je bilo kratko godišnje, da pokosimo neku livad. Sećam se dobro, to je bilo subotom, nedeljom, kad nismo u školi i to. Mi dođemo gore, a to nešto radimo, a mi od... Nismo imali kola, nego moraš dole autobusom, pa peške, pa treba ti dva sata dok dođeš gore do livade. Mi dođemo u 12, malo nešto poradimo, sad se okrećemo kad ćemo da stignemo na utakmicu. Kad bude dva sata, mi počnemo da kukamo, da se vraćamo. Otac koji je bio patrijarh, koji je bio čvrsta ruka, teže, znao je on koliko mi to volimo. Trpi, onda ona kaže, mi trči na autobus, vraća. Znači, veću kaznu u životu nismo mogli da imamo nego da nas neko spreči da gledamo slobodu. Ja to pokušam da objasnim. Znači, to je neka ljubav prirodna, logična, prava, bez interesa. I sad, da se kajem, da se ne kajem, a ne kajem se zato što sam jedan od, možda i jedini, ono kao što si rekao, koji je imao sreću da bude generalni direktor Valjaonice Bakra i predsednik Slobode u Superligi. E sada, verujem, mislim da ne znamo koliki je brend Sloboda uvek bila. I ja upravo, ja ne mislim da je Sloboda brend, ovo je Superliga. Ne. Ja to... 63. kad smo imali onu čuveni kup sa Zvezdom. 67. 67. 1-2. Da, ono veli, kup utakmica. Kup. Četiri finale. Tako. Sećam se kad sam gledao... 14.000 gledalaca. Da. Sećam se kad sam gledao Džajića, onda se jedva propao da gledam kroz ono staklo dole u slačionicu. Džajić, mlad dečko, ono... Pa to je Isus Hristus, to je neko vreme Šekularca, da ide da ga drži, da ga onog Musemića. Znači, to je neka ljubav koju čovjek doživi i koji video i koja te nosi. I nema šta da žalim, samo žalim što
tu snagu i energiju, što sam ipak, što sam mislio da jednim poštenim odnosom možeš da promeniš i da se održiš u jednom sistemu koji je potpuno bio drugačiji. Ali čini mi se da možda niste ni imali sreće sa tačnim momentom. Evo, momentom vođenja kluba. Evo danas superligaši gotovo 500.000 eura, a sad još 200. Znači sad će imati 700.000 eura superligaši zagarantovano od TV prava i od Fudbalskog saveza, što bi vama u tom periodu, mislim, kada je pretpostavljam budžet bio između 800.000 i 1.000.000 eura u tom nekom razlogu. Manje je bio. Mi pa smo pričali 1.000.000, ali nije on bio realno 1.000.000. Hoću vam kada, koliko je sada lakše upravljati gotovo. I čini mi se da je danas koliko toliko čistija situacija po pitanju suđenja, a to pričam posljednju godinu, dve, Dobro. Po pitanju od uvođenja VAR-a posebno, po pitanju tih nameštanih utakmica, ali UEFA bacila veliki akcenat na to. Tako da imam utisak da se 2014. danas ne bi mogla ponoviti sa svim onim što se dešava. A slažem se. Ali dobro, takav je život i sve u svoje vreme. Recite mi za kraj da vas pitam, da li ste rekli posljednju reč u fudbalu? Pa mislim da jesam. Meni kao Užičani normalno, nekako ne znam da kako to sve da objasnim, ali posle svega što mi se desilo, znači i to što sam proživio. Znači, proživio sam jednih ružnih 8 godina od te krivične prijave zbog slobode i tako dalje. Nekako, ako neko poštuje i voli i ceni slobodaše, institucije, sve te stare igrače, znači, oduševio sam se kad si napravio emisiju sa Gardićem, na primjer. Jeste ga gledali? Pa jesam gledao, pa ja Gardića znam, bio lep. Pokušavao sam 10 godina dođe. Da, lep čovjek, lepotan. Sećam se gore na Dovariju, je bila neka mala kuća, tu je bila neka devojka s kojom se on zabavljao, mislim, je oženio i tako. Pa to je ova Milka sa kojom sad živi. Pa, ali, mislim, znam to neko vreme, bio lepotan, broj 11, crn. Znači, Gardić je institucija, svi ti Prešo, Radivojević. Sad, sve te generacije igrača, oni su za mene institucija. Treneri, Kačunković, ne znam, Valok, Milošević. Arapović. Mislim, anegdote znam njega. Ja sam uživao da provodim vreme i da to pratim, da gledam. Sećam jedne sjajne utakmice, kup davne između Sloge iz Požege i Sloge iz Bajne Bašte. Trener Sloge iz Bajne Baše bio Pop. Finale neko opštinsko kupa. I u jednom trenutku tuča između te dve ekipe, ulazi Pop, moli se Bogu i moli da prestane i tako dalje. I završilo se kako se završilo. Tada je bio Pavika Pavlović u Slogi i Svete neki. Anton Svete. Tako je. I tada, posle te utakmice, i Cera je bio, ja mislim, u Slogi. Da, i Cera, ali nešto su mi ova dvica ostali iz te utakmice u nekom svetu. Cera je posle isto došao u Slobodu i Pavika. I sećam se, u tribinama, ljudi iz uprave Slobode koji su gledali, su pregovarali i dogovorili da Pavika pređe u Slobodu. Ja sam tu bio, čučurio se i slušao. Pavika 63. došao u Slobodu, znači imali ste 8 godina. Pa da, klinjom bio, ali ta utakmica, dolazak Pavike, onda ona utakmica kad smo igrali sa borcem iz Čačka. 1-1, kad je prekinuto, upala publika na teren. Ne, nije. Mislim da je bila normalno
Radonjić, čini mi se, bio glavni igrač. Pa Čuka. Čuka, jeste, ali igrač, tada igrao sam Čafa. I sećam se, posle te utakmice, nije bio prekid, koliko znam, to je bila zadnja utakmica Đorića i Pavlovića, čini mi se. A, tako je, 67. Tako je. To je maj, kad su dobili sveće. Tako je, i ja tu negde i pitaju Radonjića šta misle o njima dvojici, o Zvezdi. I Radonjić, dobro se sećam, kaže za Đorića nema dileme, ima mesta, za Pavlovića teško. Pavika je sa osmice otišao na četvorku i bio jedan evropski igrač. I ušao u reprezentaciju tako šest meseci. Kao evropski igrač, tako je, tako je. Bio kapitan reprezentacije Evrope. Niste mi odgovorili u potpunosti za to da li ima, da li možemo očekivati Dragana Subotića opet u fudbalu. Ne, te, mislim da ne. Ja sam već u godinama, u nekom periodu, imam neki lep period, neko post festum i neku moralnu ljudsku satisfakciju. Mislim da sam je zaslužio u Valjunci Bakra i to sam srećan. Ne verujem da je moguće da tu satisfakciju tražim i očekujem i da bude u Slobodi. Ono što sam siguran i što bi uvijek bio spreman i da pomognem, ne da budem u upravi, u vođenju kluba i tako dalje, ali bi voleo i uvijek pričam pozitivno o Slobodi. I sada ja mislim da Sloboda nedovoljno je svjesna svoje pozicije, kapaciteta i mogućnosti. Ono što sam rekao, grad, politika mora dobije podršku, generalni sponzor, po meni idealno prvi Partizan, da se okupi puno ozbiljnih ljudi, evo, na primjer, Pajčin Miroslav, direktor Beloma dole iz Rasne, vojno preduzeće. Ja sa njim pričam, jedan sjajan čovjek, sjajan saradnik, vjerojatno od skoro se poznajemo i on vidim da je fudbalski čovjek, da voli fudbal i zna nešto o Slobodi, o meni i ja sam ga nešto zagrlicao, kaže ajmo u Slobodu da pomognemo dovoljno. Evo sad kažem Slobodašima, zovnite Pajčin Slobodana, direktora Beloma, spreman je da vam pomogne, imat ćete ozbiljnog sponzora i ozbiljnog čovjeka. Odlična, i takih ljudi ima, siguran sam, puno. Odlična vest. A evo, i posljednje pitanje s ovim završavam, mislim i nekako je prirodno da s ovim pitanjem završimo. Vi ste mi isto pre emisije rekli, isto je po mom mišljenju mnogo lepu i važnu vest koja ima malo i širu konotaciju, jer vi ste taj koji ste uvek govorili da Užice mora da razmišlja o svojoj budućnosti, ne fudbalsku Užice, Užice kao grad i da bi ovaj grad bio perspektivan, da se mora mnogo toga raditi i tako dalje. I pominjali ste odnos kad ste vratili sa studija da je Užice moglo da konkuriše Beogradu u mnogim segmentima, da je danas to i tako dalje. I na sve to se nekako vama fantastično nakalemila priča o tome da se vaš sin koji je završio ozbiljne škole u inostranstvu i tako dalje vratio u Užice. Neću da pričam o Željku, hoću samo da ga pitam, da pitam vas, ima li on fudbalske ambicije u ovom gradu i šta biste mu vi sugerisali u tom polju? Pa na mladima sve to ostaje. Znači, ja sam Željka sa sobom počeo da vodim po stadionima i terenima, pa ja mislim od pete godine. Ja mislim da je on prvi put gledao utakmicu Zvezda Partizan, tada sam ja nije imao ni pet godina. Rođen 87. ja sam 90. je bio radio u Beogradu, znači to je bila 90. 91. Sa 4 godine
Ja sam ga vodio nutricionistu Zvezda Partizan i sećam se, tada smo bili na jugu, ne na jugu, na severu, zato što Partizan bio domaćin, pa sam mislio da će biti manja gužva, ne znam, nije baš sve razne. Bile su one dimne zavese, ja, ono, petarde i šta je sve bačeno. Ja sam počeo da se gušim, on je ostao kao jako je mali klinio, kao da mu ništa nije. Znači, zadojio sam ga fudbalom, sportom, evo, večeras je, danas je on otišao da gleda košarku, Partizan, tako dalje. I mislim da mladi treba da preuzimaju tu priču, ja bi je sigurno podržao. Sjećam se kad smo bili, igrali tu utakmicu sa Kaunasom u Beogradu na stadionu A, ja sam njega zbog jezika i tih nekih stvari, a imao sam jako je mal potpuno poverenje, da bude domaćin. I verujte, on je to tako posao odradio. Mislim da u prostorijama Sevojna postoji ta zahvalnica na gostoprimstvo, na sve to što smo uradili i tako dalje. Znači, on je se vratio i drago mi je da se vratio. Dokad će ga to držati, da će, ne znam, ali sam ponosan na to i zadovoljan i atmosferom i odnosom njega prema fabrici, fabrike, odnosno zaposleni prema njemu. Bilo bi interesantno pitanje sloboda fudbala. Znam da voli. Pogodio se. I znam da je sad ovih dana, sad imam tu drugare koji su potpuno u sportu i u košarci, u fudbalu, glede utakmice i zvao me da gledam neke utakmice slobode, ja sam rekao, idi ti, ja ću gledati preko interneta. Dobro, uz nadu da ćemo se ipak vidjeti uživo sa Željkom na stadionu. Ja vam se stvarno zahvaljujem na ovako iscrpnom razgovoru, ali sam siguran da će biti mnogim slobodašima zanimljiv, jer smo pomenuli dosta toga i nepomenutoga i zanimljivog u prethodnom periodu. Rekli smo puno toga. Ima jedan deo koji nisam rekao ni kad je trebalo da kažem. Zaslužuju slobodaši da čuju i ovo. Znači, kad smo ispali iz Super lige, i ostaje ta bol i praznina, sigurno, i žao mi je. Ali ostao sam, rekao sam, đubre do kraja. I tada je bilo, ja mislim, te godine svjetsko prvenstvo u Južnoj Africi. Tako je, bilo, tako? U Brazilu. U Brazilu. Znam da je bilo neko. I Bogi Stepanović i Karadžić su bili na svjetskom, nisu bili tu. Bilo ono neke poplave, nešto je ono bilo, nešto je, ne znam, prekinuto, pa nastavljeno prvenstvo, nemam pojma što je bio razlog. To je bio neki maj. Oni su došli pod završenom pričom. Ja sam imao taj izvršni odbor Fudbalskog saveza gdje sam mislio sve da kažem. Mi smo ono pretili i dispali, one. I stvarno je to bilo ružno. Po nekoj našoj evidenciji, sudije su nas sakatile sa 28 bodova. Direktno. Ali šta je interesantno? Na tom izvršnom odboru predstavnik Partizana je ustao i rekao, ocrnio fudbalsku organizaciju, pre svega sudijsku i tako dalje, a Bogi je rekao, slušaj ti da ćuti,
mislim, Bog da mu dušu prosti, iznenada je umro posle nekog vremena. I onako, Bog je institucija, bez obzira na sve. Nije lako ni voditi sudijsku organizaciju u našem ambijentu i uslovima. Mogu je onda bude Jagodina, njegovu smrt je najviše i najgore osjetila. I sigurno da je on bio i lokal patriota, čovjek koji je podržavao fudbal u tom istočnom regionu. Ali kad smo vam valjali, kad smo vas podržavali, nisi se bunio. Ti si, kaže, zadnji čovjek koji ovdje treba da kritikuje sudijsku organizaciju. Jedini čovjek koji ovdje može da priča i da kritikuje, ja mu se javno izvinjavam ispred sudijske organizacije Subotić Dragan, predsjednik Slobode, i kaže ovako, provjeri, ima mnogo živih svjedoka te sednice. Ovdje piše sve, a ja sam kulturno rekao da mi je žao, smo ispali, ja sada pljujem sudijsku organizaciju, je glupo, imao sam varijantu da ne ispadnem, imao sam varijantu da sve zavisi od nas ili puno od nas, nismo iskoristili. Sad ja da pljujem organizaciju kao jedini faktor, koji je ozbiljan faktor u tom ispadanju, neću, već želim da tražim problem u sebi i u meni i u nama. I rekao, ja ti se javno izvinjavam i žao mi je, i jedini klub i čovjek zbog koga mi je žao, i meni i predsjedniku su i ti i Slobode. I to niste zaslužili. Otišli smo posle te sednice dole u restoran, kao što biva, da ručamo. Izvali su me Karadžić i Bogi Zepanović. Seo sam pored njih, onako skršen. I rekli su mi sljedeće. Ako ima nepravde, to je Sloboda i ti. Da smo mi bili ovdje, nikad ne bi dozvolili, jer vi ne zaslužujete da ispadate, niti ste zaslužili. Nažalost, nismo bili tu. Pokušali smo iz Brazila da utičemo, da se to ne desi. Čak su mi rekli da je bilo sve dogovoreno da Voždovac pusti rad i tako dalje, da su pretili i rekli, ako to uradite, Voždovac više neće postojati. I nisu, ali su nam vratili loše ovdje Užice. Ali to je bilo sportski, izgubili smo. Ovo još hoću da kažem. Znači, urušio se bio sistem, ja ne želim da tražim opravdanje u drugom, pa ni u Zvezdi, ali ključno je bio momenat 500.000 od Zvezde i urušavanje finansija. Znači, u vremenu kad ne dajete platu, kad ne dajete premije, kad hranarina ne funkcioniša, mi smo bili u toj situaciji, kad imate 6-7 igrača pod ugovor. Moji su igrači bili spakovali kofere, većina njih, i tako dalje. Tako da, ono što kažem, prodali su me u jednom momentu protiv Radničkog, blizu sam da su me prodali protiv Voždovca. To je istina. I zato sam otišao iz fudbala. Jer je glupo uložiti sebe, porodicu, sve, a na kraju bude fudbal, igrači su kvarljiva roba, hteli ne hteli da priznamo, to je tako. Pogotovo u Srbiji. Hvala vam puno na razgovor. Hvala tebi, Nemanja, drago mi je, uvažio sam da je moja obaveza malo užičku javnost, da je s postfestom prilično malo upoznam, malo bliže kažem i pokušam da objasnim neke stvari, ali u ovom trenutak želim i da iskoristim da čestitam Novu godinu i Slobodašima, Užičanima i zaposlenim Valjovnicima i svim ljudima kojima je Užice, Sloboda i Valjovnica pri srcu. Hvala vam puno. Veliki pozdrav. Sve najbolje.